prime time reprima je, su neke 20. Mislim da moj prime lični je upravo sada. Gde sam... Zbog čega? Pa eto, znaš, kad vratim malo vreme i kad slušam rime koje su bile pre, ne znam, 10 godina, još uvijek nisu bile zrele. Dobro. Razumeš? Drugačije kod jednog provincijalca, znaš, i drugačije kod nekog ko je odavde, znaš. U smislu rima. Če misliš da smo mi Beograđani u prednosti i da je tvoja mana što si iz Trstenika? Sad trenutno ne, u tom periodu da. E, zato je moj prime sada. Dobro, imaš dobre argumente. Ne, daš se. Spontane su. Ne, nisam siguran. Deluje mi da si došao naoružen.